na vrh mi jezika. Aaaa, neću odajski. Pred Bogom ti se kunem, bez tebe ja ne umem. Ali ima brej od bijelog dugmeta. Nebo. Moje si nebo, moje sve, ko prvog dana volim te. I tako dalje. San. Kad bi život bio san, o, sanjala bi na mom ramenu. Želja. Željo moja jedina, istina smo ti i ja, da te vidim bar natrag, na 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 na. Tajna. Dojdo pak tajno moja, bez da prakam na te povikam. Ili postoji tajna veština, postoji šta ima pesama sa tajnom. Vino. Svet od lošeg vina, svet od lošeg vina. Zora. Aj pa pukni zoro, staru majku probudi. Bog. Na vrh mi jezika. Neću odajski. Pred Bogom ti se kunem, bez tebe ja ne umem. Ali ima brej od bijelog dugmeta, mi je sad stao totalno mozak. Dobro, može i moja, ajde. Sneg. Eh, da je tuga snijeg, da se do jutra otopi, mogao bih i ja konačno. Nedostajanje. Može i nedostaješ, da bi usta, ali može i moja. Tuga. Eh, da je tuga. Može. Ali, čekaj. No ta. Sunce. Trezan svatih iz prve, da sve su sam tebe. Sunce ljubavi. Navika. Navika je sve što sam ja, a ljubav više nikada. Aj, ja kidam u igru. Ajmo još malo.